Wow, to si jelenetek. To se Jelene tiče. Jesi vidio sebe, a? Jesi vidio sebe? Jesi vidio Jelenu? Jel misliš da ta žena možda se zagleda u takvog idiota kao što si ti? A? Gdje si normalno? Ajde, ajde. Ajde. Ti si lud. Slušaj, meni je dosta ponižavanja. Znaš? Dosta je meni da tipovi kao što si ti žive kao carevi i da se ponašaju tako. Svaki dan gledam kroz prozor neki idioti poput tebe kako šetaju žene, decu, smeju se, dođu kući i onda ih samo čeka neki pas, pa hoću ja to, ba to. Hoću kada dođem kući da mi Jelena kaže, dragi, hoćeš kafu sada ili tek pošto budemo vodili ljubav? Ti si normalan. Ti si lud čovjek, potpuno lud čovjek. Idiot! Nećeš ti uspjeti da mi izbedačiš, znaš? Mene je psihijatar u zatvoru rekao, Gvozdene, ti možeš sve što hoćeš samo ako veruješ u sebe. Eto, ja verujem da mogu da osvojim Jelenu. Pošto simpatičan sam, pametan sam, nežan sam, spreman sam da ubijem svakog koje povredi. Ja ne znam što ima loše o tome što ja želim svoju porodicu. Ajde, gubi se. Ajde, gubi se. Gubi se. Ti si lud čovjek. Ti si idiot. Gubi se, gnjido jedna. Hoću da mi sutra nađe ženu očisti ovdje. Jasno, dočisti ovaj svinjac i ne zanima me gdje ćeš da je nađeš. Jel jasno, rozjače, bato! Budi na mojoj strani. Ozbiljno ti kažem, inače idem pravo u policiju da kažem čika policajicu sve koje meni posao naručio. Nisi mi ni rođendan čestitao, sram ti bilo. Pa super je, mislim, u redu je. A cveće sam kod komšinice iz njene žardinjere, valjda me nije videla. Ti kradeš? Ne. Šalim se, ajde. Evo ti. Uzmi ovo i dođi opet preko sutra. Ovdje će opet da bude svinjica. Ali ne trebate vi meni ništa da plaćate. Znate, mene čovjek koji me angažovao u agenciji, on je mene platio i kažu da je vaš rođak. Ja ga nisam upoznala, ali sve je u redu. Tako da ne brinete. Neka, uzmi ti ovo. Uzmi ti ovo i kupi sebi neku haljinu. Šta nosiš to, neke dronjke? To ti bez veze skroz. Uzmi neku, neka sa cvjetićima bi tebi lepo stojala. Ajde, uzmi, kupi neke četke, metle, ne znam. Dobro, vidimo se onda preko sutra, hvala vam. Slušaj, nemoj više da me budiš onako, važi? Važi. Mislim, mogu bi da te ubijem sljedeći put. To ne bi bilo u redu uopšte. Kako se zoveš ti? Ja sam Marija. Marija, a jao, izvinite, molim vas. Sam vas jako. Nema vezi. A vi? A što ja? Pa kako se vi zovete? Ma, ne zanima ti kako se ja zovem. E pa baš me zanima, kako se zovete? Zašto? Pa da bi znala kako. Gvozden, zovem se Gvozden. Uzmi ovo cveće, nosi to. Iznesi to napolje. Doviđenje. Tamana vreme, stižete dok je još toplo. Sigurno ste gladni, pa sam vam spremila večeru. Pa sedite. Tako. Izvolite, prijatno. Ti da sedneš da jedeš. A ja sam već jela, hvala. Ma neka sedi, pojedi još nešto, vidiš da si mršava, popi nešto. Dobro.
Kakvo je? Zato ko je on? Ja mislim, nema veze. Nema veze. Kad se zalije i kamen može da se proguta, tako? Tako je. Živim. Ne, vino. Ja ću vodu. Živim. Ja. Samo da vam kažem, posteljinu sam vam čistu stavila, čarape sam vam oprala, neke sam do duše i bacila, pošto su bile skroz iscepane, tako da... Uh-huh. Dobro. Pusim. A mama to krv? Da, jest. Puku mi kapilar. Pa skinite da vam to operem. Nevati, nosi. Nosi to kući, peri, ajde. Neću dodatne sate, ti plaćam se. Dobro, nema nikakvih problema. Vidimo se onda prijatno. Dobro ti stojite, haljine. Hvala. Molim, ne znači. Mnogi su ti malo bangave, ali nema veze, super ti je. Doviđenja. Doviđenja. Zdravo. Zdravo. Šta radiš to? Kad je kuća mala, onda uvek u njoj treba da ima cveća. Tako je onda nekako veselije, toplije, radosnije, znate? To vam se ne dopada? Pa predivno je, pogledajte. Znate šta sam mislila? Ove vaše novine. Da mi to odmah skinemo grozno. Stvarno, ne mogu više očima da ih gledam. Pa da stavimo neke zavesice. Ja za male pare mogu da vam kupim nove. Napravit ću čudo, vidjet ćete. Ajde odmah da skinem ja to. Tako. Dakle, sve ste iste. Zmije. Krećete se polako... Hipnotišete čovjeka i na kraju ujedete, jel' tako? Jel' to hoćeš, a? Jel' to hoćeš? Šta je vam? Hvala vam na svemu, Gvozdene. Ja te mnogo volim. Vi ste mnogo dobri. Marija. Zaboravila sam moju tašnu. Imam džemu. Molim vas. Molim vas, pustite me da proći. Molire,
Dobar dan. Sedite. Nećete valjda da stojite, vas čekamo. Mene? Pa, mislim, koga drugog. Momir mi je već ispričao da ste vi izuzetan psihijatar. Ovaj tip je bio potpuno lud. Potpuno. Ovaj zatvorenik. Potpuni lud. Šizofreničar, što bi rekli mi u psihijatriji. Sad, kaže meni dežurni čuvar u zatvoru. Kaže, pomagaj doktore, molim tebi, že ćete mi se ubije zatvorenika. A njemu kažem, šta da radim, čoveč? Šta si mi digao pola noći, nemam injekciju, nemam tablete, šta da mu radim? Ma pomozi, uradi mu šta znaš, samo ga smiri, molim te. Znaš šta sam uradio? Uzeo sam onog ludaka za glavu. I u zid. Udarao sam ga dok mi se ruke nisu umorile. Mogu ti reći da ga je taj lek potpuno smirio. Jel ti ne smeta što sam prešao na ti? Ne, ne, to mislim u redu je. Budimo na ti, Gozdane. Nego da pređemo na ono za što si ti meni potreban. Ja sam ti već objasnio, Gozdane. Jelena, Ratkova žena, prosto trebao joj lekar. I Ratko traži lekara koji bi Jelenu lečio. Pa sam ja pomislio da bi možda ti bio dobar izbor. Znaš, ono kad smo se već upoznali i sreli na klinici i pričali, pomislio sam ti si pravi profesionalac i da ne bi bilo loše kad bi ti preuzeo Jelenu s obzirom na svoje bogato iskustvo sa... sa metalnim bolesnicima... Mentalnim, Momire, mentalnim. Mentalnim bolesnicima po zatvorskim bolnicama i privatnim klinikama, kako ovde, tako i u inostranstvu. Da, tačno. Radio sam stvarno u mnogim zemljama i sa mnogim pacijentima. Izvinite me na trenutak. Sada ćemo da počnemo. Evo za početak. Pitajte me šta hoćete. Treba mi da razbijemo ovaj led između nas. Ajde, budite slobodni, postavite mi koje god hoćete, pitajte. Dozvoljavate? Naravno. Imam samo jedno. Zašto me svakoga dana boli glava? Kako? Da. Glavobolja. Pijem analgetike, ali ništa ne jenjava. Konstantna glavobolja. Ponekad se malo ublaži, ali... Doktore, da li možete da mi pomognete? Moj otac je bio veoma zauzet čovek. Većinu svog vremena provodio je na poslu. A majku... pamtim na poseban način. Sećam se da me je vodila stalno kad sam bila mala u neku prodavnicu sa slatkišima. Karamel. Čak i danas, kad zažmurim, mogu da se setim tog ukusa. Odlično. Zažmurite. Molim? Zažmurite kad vam kažem. Da. Tačno taj ukus slatkiša. Osećam. A kakav je to ukus bio? Pa ne mogu precizno
da objasnim, ali... Sladak, naravno. I sećam se da me je držala za ruku i da me je vrtela. Baš toga ste se setili? Da. Je li to loše? Naprotiv. To znači da ste vi... Tu. Uf. Vidjet ćete šta to znači. Ajde, ustanite. Zašto? Ustanite! Ne, ne, Ratko nije uništio moj život. Za šta njega da krivim? Zato što se borio da se udam za njega? Retki su ljudi koji se bore za svoju ljubav. Ratko je jedan od tih. Poštujem ga zbog toga. Moj otac mi je stalno govorio da ne smem da mislim samo na sebe. Verovala sam u to. Sve dok nisam upoznala Vuka. Vuk je jednom bio u ovoj kući. Svirao mi je violinu. Moram nešto da vam priznam. Sanjala sam da vodim ljubav ovde, u ovoj kući. Sanjala sam o tome. Jednog trenutka sam pomislila samo na sebe. Pokušala sam da pobegnem sa Vukom. Nije mi uspelo. A vodili ste ljubav sa Vukom u ovoj kući? Slobodno mi recite. Ne, nisam. A traži on to nekad? Ne. Mada su postojali trenuci kada je to moglo da se dogodi. Kada? No dobro, nema veze, nije to važno sad. Slušajte, Jelena. Meni se jednom mnogo dopadala jedna devojka. Bio sam strašno zaljubljen u nju, ali sam imao užasnu tremu svaki put kad bi bio sa njom. Od te treme nisam uspio nikada ni da je poljubim. I godinama sam se posle pitao, mučio se, zašto? Zašto je nisi poljubio? Idiote jedan, zašto? Ali sve je to sada za nama. I ta devojka, a posebno Vuk. Mi treba da ih sahranimo. Da. Da ih sahranimo zauvek. Ovde i zauvek. Oni su mrtvi. Vuk nije mrtav. No, jeste. Ne. Vuk je za mene živ. Onda ga treba ubiti. Ne, ne želim, ne mogu. Morate, Jelena. Morate. Želite čitavog života da patite? Ne, svakako ne. Onda ga ubite. Sahranite i preželite. S Bogom, Vuče, ajde recite. S Bogom, Vuče. To ne mogu da kažem. Dobro. Prepustite to meni. Ja ću ubiti Vuka umjesto vas. I to sa zadovoljstvom. Moram nešto da vam priznam. Vaše metode su veoma čudne. Ali verujte, danas ste učinili da se osjećam dobro. Dobro se osjećam. Gvozden, psihijatar, on pomaže, mislim, leči Jelenu. Psihijatar? Da, psihijatar. Psihić. A vi ste čuveni Vuk Despotović, jel' tako? Vidio sam vas na TV-u, zato ste mi poznati.
To lice ne može da se zaboravi. Donose vam tablete protiv glavobolje. Kad ti nije ni do čega ili kad te spopadnu ružne misli, vi ih popite. I još nešto, Jelena. Nikada nemojte da donosite odluke na brzinu. Je li to jasno? Vidiš pticu Feniks, pozdravi mi njegove crvene rukavice. Šta znači sve to? Jedino što znamo o ptici Feniks je da nosi kožne crvene rukavice. Ništa više. Ali veruj mi, bilo bi ti mnogo bolje da ih ne vidiš. Hajde, hajde, idi, predaj koverat. Šta radiš? Spori to! Hoću da znam šta je ovo. Hoću da znam šta ću da mu predajem. Eto šta je. Zašto ti slajrat? Halo, smirite se. Tomo. Informacija. To je samo informacija. Gvozdene, idi i predaj to. Informacija? Pa čemu da toka frka ko informacija? Šta je bilo, bre? Šta gledaš ti? Ima tamo metak da popijem. Hoću da znam zašto ću da zaginem. Za koje ideale i više ciljeva ima svoj život da dam. Za informaciju. Šta je to? Imena neka, jel? Pa da. Ili imena, ili... Fotke ovih ljudi sa vlasti kako su obučeni u štiklice i sa minićima. Čoveče, zašto ja ginem, ne verovat. Za informaciju. Pokazuješ jednu užasnu želju da budeš voljen, Đani. Voljen? Samo što ne znaš kako da dođeš do te ljubavi, da koristiš frku, pištolje, nasilje. Ali kasnije, ti ljudi, za čijom ljubavlju čezneš, to više ne mogu da ti priušte. Iz jednostavnog razloga što su već mrtvi, razumiš? Mrtvi su kako će. Pucaj, Pavle! Ne pucaj, Pavle! Pucaj! Ne pucaj, Pavle! Zvori, pucaj, Pavle! Kada je Đani radio poslove sa pticom Feniks, uvek je direktno išao u banku i tamo polagao lovu na račun. Siguran sam tamo leži brdo love. Pravo bogatstvo. A ne, to je sjajno, Pavle. To je super. Samo kako mi da dođemo do te love? Da te nije ovlastio možda? Nije mene. Nije mene.
ali znam koga jeste. Čekaj, ako sam dobro razumeo, Đani je ostavio lovu nekoj slatkoj bakici i sada Gvozden i ja treba da idemo da je zavrćemo ruku da bi nam rekla gde je ta lova. Bakice da maltretiramo, a? Ma nećemo mi bakice maltretiramo, nećemo mi tamo neki... Imamo bakice. Vidi šesti metak, nema više rupa. Nema više rupa. E, a bolje da te ubijem, časna reč. Pa posle celog života ima da razmišljam o toj lovi ako te ne ubijem. Ajde, beži. Molim vas. Reći vam kome Đane ostavio te pare. Tu veliku lovu. Reći toj osobi da vam da te pare. Samo pustite da živim. Pa ja mislim da Pavle zaslužio još jednu priliku. Zašto zaslužuje priliku? Samo zato što plače? U stvari ne. Mnogo je neprijatno slušati ga kako plače. Ubij ga. Ne, samo se skloni malo, prskat ću. Kunam vam se da je Đani ostavio velike pare u toj banci. Pavle, daj za početak prestani da plačeš sa mnom, uvaži? Prestani da plačeš. Važi. Kako te nije sramota, bre? Toliki dečko, a plače. Evo, nema ništa, nema... Dobro, jedan metak je bio. Nema ništa, evo. To je trik, vidiš, evo metak. Evo, nema, šalili smo se. I kaži nam glasno i jasno. Ko je ovlašćen da digne Đanijevu lovu? Ajde. Ano! U svakom svežnju ima po 5000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ti si lud, to će trajati satima. Jedan, dva, tri... Hoćete li mene da pustite da brojim ili idete napolje? Pa to je jasno. A te skini lanac tog kofera, nisi povao džukca u šetnju. 997, 998, 999. Sve je tu. Bravo. Evo, tu vam je roba. Hvala na pažnji, laku noć i prijetno. Da nemaš neku drugu kesu da sakrijem? Kakvu drugu kesu? Si normalan, pa ne možemo ovakvu ulicu donosimo. Žao mi je, stvarno nemam crne kese. Nisam ti ja brej, samo posluga ovdje. Ajde, beži napolje. Ti nisi normalan, ti je. Šta mi? Šta se gledate, vas dvojite tu? Šta se gledate? Hoćemo reći Carlosu. Ja bit ćemo reći Kariliću. Mrš napolje, bre! Mrš napolje! Bagre jene! Mrš! Ja bit ćemo reći Kariliću. Kaži ti Carlosu! Kriminalci jedni. Namjeru da ti pričam o svojim problemima. Reći ću tati da mi ne treba takav psihijatar. Pa ti si još luđi od mene. Čekaj malo, dođi vam. Dođi. Samo jedno pitanje. Što to radiš? A šta to? Što se drogiraš? E šta te briga? Pa eto, radoznao sam. E pa dopada mi se. Ja? Ti se dopada ovo? To. Dopada? Odvratan si! Jesam. Izvini. Ne dopada ti se, znači, ne? Dosi. Što
dođi, ajde. Ajde, slobodno dođi. Dođi, dođi. Ajde. Tako. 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 A ovo? Ti se ovo sviđa? Hm? Hm? Što radiš to? Hm? E, da. Eto, vidiš. Mogu da učinim da ti se sviđa ili da ti se ne sviđa. Da me mrziš ili da me voliš. Da na kolenima moliš za moju ljubav. Ti stvarno imaš neki problem? Jel? Pa ko se leči ovde, ti ili ja? Nemoj tako oštro da me gledaš. To me uzbuđuje. Gvozdene. Jelena, ja. Dobro je što si došla kući. Mislim, to je najbolje što si mogla sada da učiniš. Ne mogu da ostanem u ovoj kući, Gvozdene. Umreću od tuge. Izgubila bi ono što sam postigla. Mada mnogo brinem zbog svoje ćerke. Gvozdene, je li istina to što mi je rekao Ratko? Da se Lidija drogira? Jelena, ljudi svašta pričaju. Ali ovo je istina. Ja sam kriva. Ja sam kriva. Ne. Ne. Ne, nisi ti kriva. Ne. Jesam, jesam. Ne, ja sam kriv. Ja sam kriv. Ja sam kriv što sam dozvolio da se ti osjećaš krivo. Osim toga, Lidija se sama u to uvukla. Da, to je uradila zbog nedostatka ljubavi u svojoj kući. Ne, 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 nije to baš tako. Ima više faktora koji utiču na uzimanje droge. Neću se vratiti ovamo. Jelena, ja ti kao psihijatar savjetujem da se vratiš. Ti si pre svega sada potrebna svoje ćerki. A što se Ratka tiče, postavimo uslove za zajednički život. Kratko i jasno. Pre svega najvažniji bi bio taj da te više nikada, nikada više ne dodirne svojim jezivim rukama. To je za tebe pogubno. On nikada. Lagao sam. Pre svega, ja nisam psihijatar. Šta ti je, Gvozden? Šta tu pričaš? Pa nisam pravi psihijatar. Mislim, nisam bar završio fakultet. Ono, nisam ni srednju školu završio. Jelena, sve to bi jedan veliki nesporazum. I, mislim, do njega je došlo sasvim slučajno. Mislim, nije ni bitno kako je došlo do njega, ali došlo je. I to da ja glumim psihijatra, to se savršeno uklapalo moje planove. Kakve planove? Pa da te osvojim, bio sam zaljubljen u tebe. Šta ti to ne znaš, kao? Ne, okej. Okay. Što sam te više gledao kako veneš pored onog idiota od Ratka, to sam te više volao. Dobro, šta sad? Recimo se lažemo sad, Ratko, idiot. Idiot, veliki idiot. I jadnik. I nisam ja bio ljubomoran na njega uopšte, zato što je jadan. Meni je mnogo veća frka bila od tog Vuka, jer sam znao da ga još uvijek voliš. Dosta. Dosta. Pozliće mi. Kažem, dosta. Jelena, nema razloga da ti pozli. Dosta.
Zašto bi ti pozdjelo? Pa vremenom je ta ljubav prema tebi nestajala. Evo sad te ne volim više. Mislim, volim te, naravno, lupam. Volim te mnogo, ali ne više onako. A znaš ko je za to zaslužen? Marija. Marija, ovo što radi kod vas. Ona me je žena potpuno osvojila. I evo, sad treba da otputujem s njom. Daleko. Šta to pričaš? Kakve su to ludosti? U kom trenutku si ti mogao da se zaljubiš u mene kad me ranije nisi ni poznavao? E, da. To je odlično pitanje. Bravo. Sedi. Jelena. Jel se ti sjećaš one tragične noći kad su ona tri tipa sa fantomkama došla ovdje da vas pljačkaju? Da? Šta s tim? Jel se sjećaš da je jedan od njih, ovaj šef njihov, otišao gore kod tebe u sobu i hteo da te siluje? Odakle ti to znaš? Pa ja sam bio taj. Pozdravo, mozga mu ne funkcioniše, pa sad. 90%? Što onda priključen za te aparate? Da bi mu srce i dalje kucalo. Znate, to zovu milosrđe. Lepo ti. Ja kao ne znam šta je to, jel? Se čuo, djeca? Ona misli da ja ne znam šta je to. Joco, me čuješ, Joco? Ponekad i amateri skupe hrabrosti zapevaju. Po tome ovaj klub jeste popularan. I šta misliš, Gvozdene? Hoćeš li da napraviš neke izmene ili ti se dopada to što je Olga ispričala? Je ovako. Za to što je Olga ispričala, mene zapravo zabole uvo. Ne, u principu mene boli uvo za sve. Ja se onako ne razumem u klubove. Drugim rečima, baš me briga. Ne brini, Gvozdene, moj šef misli da ćeš odlično da radiš svoj novi posao. Kao i to
da nećeš više biti takav prostak. Olga je fina devojka. Marija, zašto ne bi otišla i donela vam neko piće? Budi ljubazna. Izvini, Gvozdene, što se ovako ponašam prema tvojoj devojci, ali to je za njeno dobro. Mislim, za nju je bolje da što manje zna. Evo ovako, ptica Fenix mi je poslao e-mail. Želi da kupimo jednu novu fabriku. Najveću fabriku za flaširanje vode u zemlji. Hoću da je kažem nešto posebno, nešto što nisam do sada nikad rekao njoj. Da je pitam nešto što... Ne... E, Marija, ćeš ti da se udar za mene? Mislim, ako te ne smeta to što sam ostao u kolicima. Joj! Beautiful Maria, oh my... U stvari, nemoj se udrzane. Samo ćeš da propatiš. Koji sam ja kreten. Teren je da suda za mene, ona za malo što nije bila ubijena zbog mene. Ne zaslužujem ja tebe uopšte. Draga moja publiko, najbolja publiko na svetu, nisam se do kraja predstavio. Ja sam najveće džubre koje postoji. I kriminalac. I najveći ološ. Ste Gvozden, Đevenica. Da, to mi je devoječko. Šta hoćete? Ovo je privatno slavlje. Imam nalog za hapšenje. Bolje da ne komplikujemo stanje. Ostavite mog muža na miru. Ha? Da se niste usudili da mu pričate. Ostavite ga. Dobro, Marija. Aj, smiri se, sedi. Sedi, molim se. Ovo je moralo da se desi pre ili kasnije. I ti to znaš. Bolje pre. Je li tako? Dobro je bre, u redu je, mogu sam. Aj, molim ti. Ne brini, zvaću advokate. Već sutra će biti pušten. Alo, muzika, šta je bilo? Dobro, ljudi, ovo sad bel nije. Sviri, bre!
Pa jes, kod je to lako. Jeste. Ja sam na 100 načina pokušavao da nađem taj neki mir iznutra i ništa. Pa samo o tome razmišljam. I ja sam o tome mnogo razmišljao od kad sam došao ovde. Mislim da je prvi korak pokajanje. Treba da se pokaješ za sve što si uradio. Razumiješ? Ubio sam čovječe. Kako će Bog to da mi oprosti? Ma nema veze ko ja i u paktu završim, samo da ovo moje dete ne ispašta zbog mene. U svakom slučaju, moraš da promeniš način života. Moj ti je savjet da, kad izađeš odavde, da odeš u neki manastir na pokajanje. To ću ja da uradim, čim izađem odavde. A sve ostalo je u Božijim rukama. Da. Jako mi je žao, ali ja sam se penzionisao, možda niste čuli. Ne ubijam više. Žao mi je. Frka? Rekli su mi si legenda. Nemoj da me razočaraš. Mislim da sam bio jasno. To đubri izdalo pticu Feniks. Pa dobro. Onda da ptica Feniks dođe, pa ne gubi ako hoće. Ja neću. Ne zanima me. Neću bre više nikog da ubijem, jasno? Ne želim. Drugim rečima, ne pada mi na pamet. Šta je bilo bre, šta mi gledaš, ajde beži gore. Okej, Gozdene. Na tebi da odlučiš, ali... Neko mora da umre. Ili tvoja žena i dete. Ili izdajnik. Javit ću ti kada dođe vreme. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj, specijalan mi smo spoj, permanentno bit ću tvoj. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj, genijalan mi smo spoj, permanentno bit ću tvoj. Apsolutno moj si broj, apsolutno ja sam tvoj, specijalno mi smo spoj, permanentno bit ću tvoj. Thank you.
Hvala vam, divni ste. Bravo! Bravo! Hvala. Divni ste. Bravo! Hvala. Bravo! Hvala. Bravo! A sada? Iznenađenje večeri! Za sve one koji veruju u ljubav. Za sve one koji u ljubav veruju. I za sve one u koje ljubav veruje. Prva! Naša! Specijalna! Najlepša! Jedina! Malena, volim te. Najbolja! Jelena! Pozdravimo Jelenu! Enough!